Kako formirati svoju svijest? Prosta stvar. Išao sam x vremena. Kako mogu da modifikujem svijest? Čime možeš da modifikuješ svijest kad jedini instrument koji ti imaš je svijest? Sama sebe da modifikuje. Pa to je nemoguće. Ja mislim tako zato što samo tako i mogu da mislim. Zato čini, ako hoćete, fantaziju. Zato ono postoji. Treba da fantaziraš najnestandardnije opcije. Iracionalne opcije. Da, ali onda u čemu je smisao fantaziranja racionalnih opcija? Ja tu nemam rešenja. Ne radi se o rešenju. To je trening za mozak, zato što takav put on nikad nije prolazio. I on će izvežbati ovakav put. Kad bi bio konj? Kakav bi bio konj? I samo da... Ajde da razmišljamo. Evo, ja sam primjer. Molim vas, zajedno, vi ste moje glava, vi ste moji neuroni. Ja imam malo više nego vi, ali potrudite se, molim vas. Kad bi ja pitam vas, vi ste moj mozak, kad bi ja bio konj, kakav bi ja bio konj? Koje boje? Crne boje. Okej. Potkovan. Znači loženje. Okej, crne. Interesantno. Vidiš, znači ima pravo. Što ste rekli crne? To je apsolutno iracionalno, ali ta iracionalnost dovela do konkretno rješenja. Super. Idemo dalje. Da li bi bio mišića ili onaj što brzo skače, onaj sa tankim... 2 u 1, mišića. Ne, mišića koji brzo trče i mišića koji vuče. Brz. Pitanje, je li bio Arabic? Crni, mišićav, trčeći, divna budala. Divli. Divli. Interesantno, znači ne bi bio poslušan. I imao bi krila. Šta bi imao? Krila. I rogovi. Ajde, dalje, super, ja labdis. Koje boje su moje krila? Bela. Srebrna. Gledajte mene, ljudi moji. Fantaziju korisnike, ali sada gledajte mene, ja sam taj konj. Koje su moje krila? Možda ne vidi se, da? Je vaš mozak srebrno, totalno svoj, Okej, nek bude srebrno. Sigurno, nije bitno. Su velika ili manja? Velika. Da li bi više leteo ili trčao? Leteo. Pazite, držite se mene, mog karaktera. Vi mene sada vidite. Sve što vidite u vašoj glavi. Da li bi više leteo ili trčao? Leteo. Raketa. Okej. Da li bi vas trčao? Ne, prsti ili bi drveće? I za Đoška se odsvira. Da li bi klasifrao? Ko je rekao povodom rogova? Ja. Okej, da li bi imao rogove? Jedan, na čelu to sad ide. Jedno. Ovo je jedan, nešto i dva. Jedno. Ne, 4 roge. 4 antene. A sad ova. Slušajte, sad će biti malo test. To je vežba. Imamo nekoliko arhangela. Mikael, Gabriel, Samuel, Uriel, Luka. Ne, to je kombinatorika. Samuel, narančina. Mikael, Gabriel, Samuel, Uriel, Lucifer. 5 komada. To su ravnopravni arhangeli. Ne, njih ima 7, naprijed 5. Ma sad, ljudi nemaju. Koji su javni? Lucifer. Mihajl. Znači, obratite pažnju. Uriel. Gabriel nosi novost. Znači, on zna budućnost. Uriel nosi svetlo. Mikael nosi mudrost. Mihajl.
Samuel, nemam pojma šta nosi, ne znam, zaboravim. Lucifer zadužen za red na zemaljskoj kugli. Za red na zemaljskoj kugli. Mikailo što je. Šta sam ja? Urijel. Gabriel. Urijel. Može da bude kombinacija. Stvarajte u svojoj glavi sve šta mi treba da vi svesno pričate gluposti. Ali da iskreirate svoj. Na kraju ćete vidjeti, ta glupost daleko nije glupost. Kad ste vi mogli to da iskreirate u odnosu na njega, vi bi se njega izlači. Šta ja radim? Prvo to, ja kreiram. On je samo sigurno. Zato što me glupost za njega. Ok. Koje sam ja boje? Crno. Vidite kako vaš mozak sad kalkuliše sve opcije. On kalkuliše besmislenu opciju, ali on kalkuliše. I on traži tamo gdje nikad ne bi ni došao do toga, da ja ne pitam tu glupost, vaš mozak nikad ne... Gdje samo to boje rude. Tamno plave. Evo bi bio pojem. Da, Tam mi indigo. dođe sutra, sve što sam radio? Ovo je bio pojem. Ovo je bio pojem. Ti kaže, pa baš ni mene to zanima. I ko je... Cigala. Moment. To ćete vi dobiti zadatak za kuću. Ne mora da biti koji. Vidjet ću. Ajde, koji boj bi bio ja da sam ja Arhanđel? Čak i kombinatorika. Plamen. Žvedrin Daniće. Vežujem. Tamno plave. Naravno. Kad sam bio sam crn. Kad sam Arhanđel, pretvorio se tamno tla. Zašto mi nije uvezno, nisam Imam krila. Arhanđel, normalno da, moram da idem tamo. Koja je veličina krila? Manja, velika. Velik. Da li imam 2 krila ili 4 krila? Koje boje su krila? Srebrne. Ja sam plav. Dobro, krila se ne mijenja. Jel da? A sad jedno teško pitanje. Ovo što ste iskreirali, zove se Ruben. Da li bi pomagao ljudima? Zašto? Nema ne znam. I morate da dođete do svesne odluke. Zato što je to interesantno. Fan. Nekad da, nekad ne. Utiče jer pomaže. Znate šta sad, na primjer, u ovog momenta, gdje je confusion? Vi sada sanjate u sebi, zaboravljajući da ja stojim ispred vas. Izvor vaših podataka za vaš rad mozga sam ja. Kupiti od mene. I onda će se formirati. Kao što Ruben kaže, šta ima ja da mislim kad mogu da znam? Daj, sad je slukaj. Odmah prostor se promijeni. Odmah se stvara ovako. Što bi to možda i od sigurnosti ovako nastaviti prostor. Moment. Sad je ovako. Sad vaš mozak radi. Jednom kalamom. I zašto bi ja to radio? Izazov. Kako je potrebno? Zato što je čar. Zato što on se formira Autentično. utjecaj. To se ne zna šta bi radio. Nice. Interesantno razmišljenje. Da li sam ja tip kome je to sad? Viš, vi ste išli putem, ja sam samo prefrazirao i odmah otpada. A menjak čoro su kad dođu. Ima mali milijard zvezda, biraj. Se izvinjam sad što